meni je žao da naša opozicija izrašla, ali to je verovatno njihov način političke borbe, ali se nadam ćemo da će se učiniti ovde kompletni, da ćemo raditi zajedno interesu građana i građanke Pirota. To je posao se hvali vama, gospodin i gospodin odbornici koji ste glasali za mene, zahvali moje partije i da vam kažem da će uložiti svu moguću snagu i energiju da Pirot i Piroćanci bolje žive. Kao dokaz toga odmah moram da najavim. Evo, mi smo počeli da radimo. Od danas je počelo asfaltiranje puta, to je put drugog reda, ranije je bio R121, od Cerove prema Temsku. I sad se radi, to je investicija negde oko 50 miliona dinara, znači mi radimo iako nismo bili izabrani. A radit ćemo još više pošto smo izabrani. Hvala lepo.